proprio stabile in cavo Brate. Tici, ukazujem da je definicija brze reakcije Šta mu je? slična određen pojam za mreže na kojima obitavaju milioni korisnika. Naravno da je relativno šta je brza i šta je efikasna reakcija društvenih mreža i u svakom pojedinačnom slučaju porota će morati da odlučuje o tome da li je nešto bilo u razumnom roku, ali mislim da nema Australijanca koji ne misli da je bilo neprihvatljivo Da bi stanje, isključim, što sa uključim, svakim šta je? životnicima satire, ali društvena mreža to... Čekaj, Dunja, ne može ni crta ni da gleda. Ko ima kurac? Jebim ti televizor, piču kurac. Evo, Dunja, evo. Neće, Dunja, neće, nešto. Ni znam da su upali oni tvoji kurac. Čekaj. Evo nešto. Nešto to nije u redu. Daj bre crno bre. Crnilo. Ja, Bože, ljudi. U okviru akcije Armageddon, policija je kupsila dve osobe zbog sumnje da su izvršili krivično delo prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala.